problemi i iziskuju određeno vreme. Mi smo prošle godine uradili istražnu bušotinu. U toku je tenderski postupak za razrađivanje te bušotine. Ugradbena garnitura mora da se ugradi. To košta nekde oko 3 miliona dinara za selo koje možda ima 10 stanovnika. Govorim samo o relacijama i ne podcenjujem problem tog sela i mi ćemo ga svakako rešiti, ali morate da sprovedete tenderski postupak. Posle toga morate bar godinu da radi ispitujete kvalitet vode pre nego što im kažete da mogu tu vodu da piju. Hoću samo da kažem da ulažemo i trud i sredstva i u ovo selo i da u ovom trenutku najveći problem u stvari predstavljaju ljudi koji se bave stočarstvom, jer kako kažu, jedna krava popije leti 100 litara vode. To je ogromna količina koja remeti i vodosnabdevanje ovog sela. Mi ćemo tamo verovatno tokom leta ili kada to iziskuje potrebe staviti bidone ili cisternu, ali jedna cisterna ne može da pokrije sva sela koja budu imali problem. Kaže, trudit ćemo se da ovaj problem u selu Jagodina ublažimo, a možda za godinu, godinu i po dana i da ga rešimo. Ali, kao što sam rekao, to podrazumeva još jednu istražnu bušotinu, ugradbenu garnituru, izgradnju rezervoara za vodu, pa na kraju krajeva i kompletnog sistema vodosnabdevanja, jer tamo skoro ništa nema.